I pozdravljeni i dobrodošli u novu epizodu Borbe Setup. I u ovoj epizodi ćemo izabrati malo više budžet varijante setupa, tako da verujem da će biti interesantno. Šta trebate video uraditi? Pa možete da glasate za pobednika tako što ćete me zapratiti na Instagramu i na storiju. Možete da glasate. Druga stvar, nastavljamo naravno giveaway za ovaj mjesec. Kao što sam i rekao, ovog mjeseca su nam sponzori Mixer PC kablovi i Apacer. I ovo je ono što oni dele. Sve što treba da uradite za giveaway, gde mogu sve da učestvuju, a možete da pokupite robu ako ste u Srbiji ili ako imate nekog u Srbiji. Samo zapratite njih na Facebooku, imate dole link i naravno upišite se u dokument koji je također ispod i to je praktično to. Tako da neću mnogo da dušim, ajmo da krenemo. I krećemo od Aleksandra. Generalno odmah mi se dopada 100, jako lepo izgleda, belo i ovo drvo se jako lepo slaže. Super ti je i stolica i lep je generalno prostran 100, dosta mesta. Eto, stavio si tu neke kutije koje su ti možda zanimljive, GTA 5 i od telefona. Sviđaju mi se i zvučnici, generalno lepo ti se uklapaju tu boje. Vidim ima malo plava, malo crvena, crna, tako da ok je to. Obično je bolje da su ti recimo dve boje glavne, mada dosta si stvari lepo uklopio, tako da i ovo po meni sasvim ok. Nazad ti je crveno LED osvetljenje, tako da generalno sviđa mi se sve to. Što se tiče kablova, dole sve izgleda prilično čisto, dakle samo ovaj jedan kabel od zvučnika koji realno mora tu da prođe, tako da to je sasvim ok. Eto, woofer ti je na podu, što je ok. Kućište ti je također na podu, to je u tvojoj situaciji po meni pametno, nije sad neko ekstra kućište da stoji na stolu i plus tako jednostavno ne gubiš prostor. Što se tiče specifikacija, ok su, dakle IP2500K čuveni, imaš GTX 1060, dakle sasvim ok komponente za koje ne moraš da se brineš da će na polu nešto posebno da se greju, tako da skroz ok odluka da ti kućište jednostavno stoji dole. Tako da to je to što tiče Aleksandra, hvala mu puno što je poslao svoj setup. Idemo dalje, sljedeći je Lazar i kad pogledate ovako setup, možda vam na prvi pogled deluje dosta skuplje. Međutim, ovo je stvarno budget setup i dokaz kako i sa malim novcem možete stvarno lepo da napravite setup. Sviđa mi se 100, znači jedan klasičan 100, ali u lepim bojama, onako jednostavan, liči na one Ikeine, tako da se meni jako, jako sviđa ovo. Glossy je gore površina, što znači da će sigurno lako da se grebe, ali generalno na pogled lepo izgleda. Sviđa mi se što ti ovako sve čisto na stolu, lepo ti je odvojen monitor od stola, što nije loše, ja to lično ne koristim, ali tebi ako je zgodno super, plus to kad se odradi jako dobro je da mogu da se stave neke stvari između, ti si stavio kutiju od telefona, zvučnici klasika Genius, ova biljkica vam je na pijaci tipa 200 dinara, tako da stvarno je sve to lepo uklopljeno, izgleda dosta dobro. LED traka košta oko 10 evra, tako ništa od toga nije preskupo, a izgleda dosta skuplje nego što jeste. Sama konfiguracija također, znači Athlon X4840, stariji procesor R7360, grafička 8 GB. Dakle, sa jako malo, Lazar je uspio da napravi jako, jako lep setup, tako da svaka čast na tome, dole je sredio kablove, tako da stvarno po meni dosta dobar setup što se tiče samog računara. E sad, Lazar ima i drugi deo setupa, ima ovaj PlayStation setup koji po meni nije baš najlepše odrađen. Interesantno je ovo gde stoji TV, interesantno je kako stoje džojstici, ali ovdje može dosta da se unaprede neke stvari. Treba staviti ipak neku policu za PlayStation ovdje, a ne ovako novim policama plastičnim. I naravno ovaj glavni kabel što ide od PlayStationa do TV-a, može bez nekog ulaganja da se gurne sa strane ili tako nešto, izgledat će to mnogo bolje. Dobar koncept, ali ovdje može mnogo stvari da se unapredi i bit će to dosta bolje. Tako da eto, hvala puno Lazaru, jako kreativno, jako lepo i odličan budget setup. I evo jedan pravi budget setup, Miloš je u pitanju i poslao nam je svoju konfiguraciju. U pitanju je inače Intel Core 2 Duo, čuveni također. Inače E7500, 2 GB RAM-a i integrisana grafika. To nije bitno, bitno da se to Miloš i sa tim što ima se jako lepo potrudio da sredi svoj setup. Dakle, imamo lampu, imamo sto, sve je to ok, lepo sređeno, tu mu je volan, tastatura, miš. Ima tu naravno i neki tablet i modem od interneta je također na stolu. Iza se potrudio, zalepio je nekako sve te kablove i to po meni stvarno ok izgleda jednostavno. Sa jako malim budžetom na nekom eto stolu koji ima, uspio da napravi nešto fino. Dakle, kažem, nije uvek
fora u parama, imati što više, naravno što više para imate, to ćete imati bolji setup, realno to je logično, ali opet ne treba to da vas obezhrabri ako nemate para, da sad ne možete da pravite čuda, sa tim što imate, ako se potrudite, možete da napravite super stvar, i evo kod Miloša je to dosta fino, čisto, jednostavno, i to je to, tako da hvala Milošu što je postao svoj setup. Idemo dalje, sljedeći je Nikola, koji ima da kažemo dvojaki setup. U pitanju su konzola Xbox 360 sa leve strane i imamo desni deo setupa sa računarom. Prva stvar koju bi mogao da unaprediš, ne košta praktično ništa, je podloga za miša, pošto je žuta, sve ostalo ti je nekako crno, tako da će ti to sigurno unaprediti, da kažem, taj deo setupa, a podloga crna košta euro i po, tako da eto, to je neki savjet. Dalje, što se tiče setupa, sviđa mi se jako što si na svom računarskom stolu gdje ti stoji PC okrenuo ovako lepo PC da se vidi unutrašnji deo, jer pokazat ću vam kasnije, Nikola uspio odlično da sredi kablove, stvarno, tako da to mi se jako sviđa odmah ovako na početku. Još jedna stvar, miš ti je zelen, ništa ti nije zeleno, tako da i to je možda neka preporuka za zamenu, ali ono, kad stigneš, bitno da je sve to funkcionalno. Što se tiče Xboxa, ovdje vidim da igraš originale, tako da super, nije to loše, ja isto volim da igram originale, najviše zbog live-a, zbog update-a, ono, siguran si i realno pomogu si developerima, jer praviti igrice, verujte mi, nije lako. Idemo dalje, što se tiče specifikacija, AMD Dual Core A4, 6GB RAM-a, GTX 1050, inače kućište je MS Winston Gaming i ova MS kućišta su jako dobra, funkcionalna, jeftina, tako da odlično mogu da izgledaju, prave dizajn, tako da stvarno su super. Što se tiče monitora, u pitanju je Asusov 27 inč monitor, VX279Q. Dole što se tiče kablova, ne vidi se ništa, mada isto tako napravljen da nema onu, nije slov, ne vidi se zid iza, tako da mogu tu da se skloni za lepe kablovi. Što se tiče kućišta, ovdje se Nikola stvarno potrudio, jer niti ovaj računalo pravljen za neki cable management, niti je PC neko čudo za cable management, tako da on to jako, jako lepo uradio i vidite ovdje se bukvalno vide samo tri kabla, ovaj što ide za ploču, imamo gore, vidite, jedva se vidi ovaj što ide za procesor i dole dva za prednji panel i za dugme za panje i za gašenje. Inače, što mi se jako sviđa, što se Nikola stvarno potrudio da i delovi koji se ne vide u setupu budu sređeni, a to je druga strana računara i tu se stvarno primeti ko se potrudi, još jednom dokaz da pare nisu toliko bitne. Dakle, možete i ovo da sredite i vidite da mu je zadnja strana skroz lepo sređena, da kablo vidu gdje treba i da su svi vezani, tako da stvarno svaka čast za Nikolu i za njegov setup. Idemo dalje, sljedeći je Stanislav koji ima jedan ovakav kancelarijski setup i sviđa mi se ovaj sto, deluje onako dosta elegantno. Ono što mi nije baš onako zgodno kod stola, da su ove fioke nekako možda prevelike, da imaš tamo možda malo mesta što se tiče sebe i prostora, tako da ono, ne znam, verovatno je tebi okej, ali kažem možda ovaj deo malo preveliki. Što se tiče samog stola, imaš wireless kombinaciju miš i tastatura, jako lepo ova Logitech tastaturica, mada nema numerički deo, ja ne znam kako bi živio bez toga, ali tebi svaka čast, i HP wireless miš. Također tu je dole računar, stoji sa strane, lepo što si ovo uradio sa kablovima i sa USB-ima na stolu, dosta, dosta zgodnije nego da moraš da se saginješ stalno do kućišta koje ti je onako daleko, pošto je opet ovamo skroz levo. Također, jako su lepi ovi gadžeti na stolu, ovaj satić, znači meni se to jako sviđa. Ono što ja možda ne bi stavio na sto, to je sigurno ne bi stavio na sto, je muzički stub. E sada kažem, mali je prostor dole, kao što sam rekao na početku, i verujem da to nemaš gde da ga staviš, pa moraš tu. Ali bi ja možda u tom slučaju onda stavio tu PC, mada kućište nije neko ekstravagantno. Tako da, ova tvoja odluka da ga staviš gore je verovatno i možda čak i najbolja. Eto, to je setup od Stanislav, još jedan jako lep i funkcionalan setup. Tako drugari, to je bilo to što tiče ove epizode, obavezno na Instagramu dole gledajte i glasite koji vam se budžet setup najviše dopao od ovih i obavezno se prijavite za giveaway, dole imate instrukcije i to vam je to, ako vam se dopala epizoda, naravno like i share i vidimo se u sljedećem klipu.